Zašto plava kosa je uvek najoštećenija i najporozna? Zato što se dobije plava kosa, da li u domaćim uslovima, da li u nekih salonima, mora da se odradi agresivan hemijski tretman i pri tom se dolazi do jako sušenje kose ili da kažemo dehidrirane kose. Vi onda dobijete lepu boju, međutim imate jako lošu strukturu i dehidriranu kosu jer ne koriste pravu zaštitu pri prosvetljavanju. Šta mora da uradite za da vratite dubinsku hidrataciju kose? Uradite Plex Set tretman, još po prvu potrebe vraća vam se hidratacija kose. Mi smo to dokazali nad 10.000 damama širom Balkana koje su nam ostavili pozitivne recenzije. Ako i vi želite da imate plavu i sjajnu i zdravu kosu, posetite naš shop rs.senaprofessional.com, kupite Plex Set i uživajte u vašu kosu. Sena Professional za lepe i plave boje.